Suštinski nevidljivi je sve ove godine pripadao samo i isključivo raketašima 3. diviziona 250. brigade, koji je predvodio pukovnik Golubović. Prkoseći zaboravu i u strahu da slična sudbina ne zadesi i događaj iz agresije NATO-a 1999. godine na Saveznu Republiku Jugoslaviju, pukovnik Golubović je knjigom ovekovečio uspeh jedinice, vojske i jednog malog naroda koji je imao snage da u borbi Davida i Golijata postigne veličanstvene uspehe, čiju veličinu još uvek ne možemo potpuno da sagledamo. Koliko ste zadovoljni večerašnjim promocijom u Prijepolju i kakav je odziv uopšte građana na promocijama jer ih je bilo priličan broj do sada? Ja sam do sada u Srbiji održao oko 25 ili 26 promocije. U principu odziv je neujednačen, ali ovo je moj rodni grad i odziv je večeras bio izuzetno dobar i moram da kažem da sam zadovoljen, mada je to mala reč, ipak prezadovoljen sam. Bilo je jako mnogo ljudi i oni su to naravno gledali sa pažnjom. Gde god sam se do sada pojavio i pričao na ovaj način, ljudi su to jako lepo prihvatili, prosto tematika je takva da ljudi čuju nešto lepo. Ljudi vole da čuju uspeh, jer dosta toga doživljavaju lošeg i kad se pojavi nekakva tema koja uliva nekakvu nadu, koja podiže moral i ljudi i vojske, to bude jako primljeno. Tako je bilo i večeras, ne znam da li ste primetili, ja obično kažem ljudi to gledaju otvorenih usta i očiju i ne dišu. Jedan zanimljiv podatak, Ministarstvo odbrane stoji iza ove vaše knjige, što znači da uopšte ne može da se dovede u pitanje verodostojnost bilo kog podatka. Ministarstvo odbrane i njen izdavač medija Centra odbrana imaju tradiciju izdavanja vrednih i retkih rukopisa. Onog trenutka kad sam ja doneo rukopis, kad su shvatili da su sva kazivanja učesnika potpisane i da to u stvari predstavlja dokument, tada više nije bilo dileme da li to treba objaviti ili ne. Dakle, oni zaista slede tradiciju objavljivanja vrednih i retkih rukopisa i kad kažem da vojska stoji iza toga, naravno da stoji ako su oni u potpisu izdavača. I ono pitanje koje ostavimo otprilike autoru, prvo izdanje u koliko primeraka je štampano? Prvo izdanje je štampano u 1000 primeraka. Možda to izgleda ovako malo, ali moj zahtev je bio da knjiga bude odštampana na kvalitetnom papiru jer obilo je kolor fotografijama. Dakle, one mogu da ispadnu samo dobro na kvalitetnom papiru i štampali smo 1000 primeraka. Nije problem štampati novo izdanje. Ja trenutno radim na drugom izdanju koje će biti dopunjeno izdanje, a paralelno sa tim radim na prevodu na ruski, kineski i engleski jezik. Senka grandioznog uspeha je potpuno neopravdano sakrila drugi podjednako važan događaj iste jedinice, a to je obaranje američkog lovca bombardera F-16CG početkom maja. O tom događaju skoro da se i ne govori. On se ne obeležava, a njegovi neposredni akteri javnosti su manje poznati. Ostaci oba aviona danas se nalaze u Muzeju vazduhoplovstva u Sočinu i spomen sobljim 250. raketne brigade protiv vazdušne odbrane. Ostaje nada da će vreme pokazati osnovanost pretpostavki da je 3. raketni divizion 20. maja 1999. godine pogodio i 3. američki avion čiji ostaci nisu pali na teritoriju Srbije. Još jednom bi se potvrdio pravi nivo uspešnosti i vrhunske osposobljenosti 3. raketnog diviziona PVO-a.